Jer vidite, ovde nije ključno smeniti Vučića. Ovde je ključno smeniti i Vučića i Vučićevu pogrešnu politiku. Pazite, Dveri neće učestvovati u nečemu gde mi smenjujemo Vučića da bi došao drugi Vučić koji će da nastavi istim putem. To je besmisleno i Dveri u tome neće učestvovati. Dakle, treba smeniti i Vučića i Vučićevu politiku. E, ta nova politika koja treba da dođe jeste nešto na čemu Dveri insistiraju i to je ključno što će nas opredeliti da li ćemo ući u bilo kakav opozicioni savez. Dakle, ta nova politika mora da donese pre svega porodičnu politiku i podršku porodici u savremenoj Srbiji. Mora da donese novu ekonomsku politiku koja bi podržavala domaću privredu i poljoprivredu. Mora da donese zaštitu bankarskih klijenata, podršku ratnim vojnim veteranima, zaštitu radnika koji su oštećeni u pljačkaškim privatizacijama. Mora doneti zakon o ispitivanju porekla imovine. Mora krivično goniti sve odgovorne za pljačkaške privatizacije. Mora se, dakle, sistemski boriti protiv kriminala i korupcije. Mora zaštititi ćirilicu, brinuti o Srbima u regionu i dijaspori. Mora, primjera radi, zabraniti GMO ili prodaju poljoprivrednog zemljišta i svih nacionalnih strateških resursa i tako dalje i tako dalje. Dakle, ako nema takve nove politike, Dveri nemaju razloga da budu bilo kakvom opozicionom savezu. Odnosno, Dveri mogu učestvovati u onom opozicionom savezu koji će jasno reći da nema priznanja nezavisnog Kosova, da se poštuje Ustav Srbije, da se poštuje rezolucija 1244 Saveta bezbednosti i da nema potpisivanja nikakvog pravno obavezujućeg sporazuma ili bilo kakvog druge odluke koja bi, recimo, omogućila Kosovu članstvo u Ujedinjenim nacijama ili slično što vodi ka priznanju nezavisnosti Kosova.